Kao što smo obećali, i danas nastavljamo naše druženje uz najnovije priče iz sveta show biznisa. Ja sam Kristina Branković, a ovo su Estradne vesti. Dragan Kojić Keba nedavno je svoju publiku obradovao novom pesmom koja nosi naziv Džana. A šta je to otkrio pred našim kamerama, saznaćete upravo sada. Džanam, džanam, dušo moja, džanam, džanam, srce moje, džanam, džanam, sve što imam, džanam, sada sve. Kada je Dragan Kojić Keba u pitanju, početak godine obeležila je nova pesma Džana. A kakva je po njegovom mišljenju bila prethodna godina? Jesam, ali svake stare godine na kraju, nekako ću saberem utiske i nikako da saberem. Mislim, ono, prođe ta i želja i volja da nešto sad, ali kad se osvrnem ukratko, apsolutno mnogo više lepih stvari je bilo nego one koje nisu. Pored ove pesme, Keba će uskoro objaviti i još novih pesama. Naravno da imam dve pesme, kao što sam i rekao pre par meseci, to je Nije zora kada svane, jedna prelepa balada, uslovno rečeno balada, i Džanam, već sam objasnio, ja mislim i u tvojim emisijama, tvoje emisije, šta znači Džanam. Džanam znači duša, srce, i ime Džanam postoji. Tako da je to jedna brža, posle dužeg vremena, pesma od mojih, kojih nema mnogo brzih pesama. Najbrža je, čini mi se, Bregi de Džanu. Ali na Dž, sad je Džanam. I spremam i tekako, već 5-6 imam spremljenih pesama. Tako da negde moguće i do 1. maja da će biti jedan album. I imam želju da to bude gramofonska ploča. Da, mislim, jednostavno, to je taj zvuk koji je večan kad staviš ploču na gramofon, pa kad ono krckanje, pa kad se čuje, znaš, uz kamin, uz vinca ili neku rakijicu. Također je otkrio da će nakon objavljivanja albuma otpočeti koncertnu turneju širom regiona. Pa naravno, evo, već 3 godine ima, od kako nisam, mislim da ima 3 godine, u Sava Centru je bio koncert, ako ne i više, Boga. Tako da u ovoj godini imam u planu da jedan beogradski koncert, imam u planu jedan koncert opet u mojoj Loznici. U Sofiji planiram koncert solistički i šta znam gde će ih biti. Da kažem nešto, bilo gde da nastupam, za mene je to solistički koncert. Naravno, u nekim tim prostorima ima neku drugu dimenziju, ajde, nekakva druga odgovornost, ali jednostavno drugačije kuca srce na tim, jeli? Zahtevniji su. Ali generalno nema neke velike razlike kod mene što se tiče nastupa, da li je to, evo recimo, zgodna prilika da kažem da ću sad 27. u subotu biti u Najmegenu, to je Svetosavski bal, moja draga koleginica Rada Manojlović i ja i orkestar Aca, zaboravio sam sad prezime, ali svi znaju kako se zovu i kako sviraju. A što se tiče solističkih koncerata, već sam i želja mi je da to bude u ovoj godini i u Sarajevu, nisam nikada imao solistički koncert. Kebi smo poželeli puno uspeha sa novim pesmama, a do premijere istih uživaćemo u numeri Džanam. Džanam, džanam, dušo moja, džanam, džanam, srce moje, džanam, džanam, sve što imam, džanam, sada sve je tvoje. Džanam, džanam, dušo moja, džanam, džanam, srce moje, džanam, džanam, sve što imam, džanam, sada sve je tvoje. Darko Lazić i Zera su odlučili da ukrste svoje glasove, te će uskoro publiku obradovati novom duetskom pesmom. Nešto više o ovome saznajte u priči koja sledi. Tvoje, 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 tvoje taj, što mi te je uzeo, imam problem, ne znam da li znaš.
Darko Lazić je poslednjih godina snimio nekoliko uspešnih dueta koji su za kratko vreme postali hitovi, a posebno su se izdvojili sa kumom Andreanom Čekić, Rastom i Vojažem, Tanjom Savić i drugima. Međutim, ovoga puta priredio je neočekivano iznenađenje i napravio veliki preokret koji će se dopasti publici. Naime, on je ukrstio glasovne sposobnosti sa popularnom hip-hop pevačicom Marinom Perezović, poznatijom kao Zera. A njihova duetska pesma Prezime, koju potpisuju Mersad Hadžić i Dejan Kostić, uskoro će ugledati svetlost dana. Ovoj saradnji je kumovao Darkov producent Mersad Hadžić, koji je predložio numeru. A kako su se Zera i Darko Lazić snašli u nešto drugačijem žanru, ostaje nam da saznamo. Olako, saštaš mene olako, lesi noć je proplako, a lele ilo kao. Olako, olako, saštaš mene olako, a meni se omaklo, jer si noć se rokalo. Hvala vam što ste ovoga puta bili uz nas, a mi ćemo se potruditi da vas i sutra detaljno informišemo o najnovijim događajima sa estradne scene. Do tada, uživajte u našem muzičkom programu. Doviđenja!